Zamislite kada upoznate nekog i kada vas taj čovjek oduševi ne samo po onome što je uradio, što je isto tako veoma važno za sve, nego prosto što se tiče životnog stava, ali o tome kasnije. Prvo ono što je uradio Nenad Pantić iz Brzana, opština Batočina, kada je odlučio da podigne farmu ovaca za priplod i da ne ide sa Wittenbergom, koji je u ovom delu Šumadije apsolutno postao domaća ovca, nego sa Ile de Francom, tovnom rasom koja se brzo širi u svetu i već u velikoj meri proširena, sigurno više nego Merino Landschaft ili da kraće kažemo Wittenberg, koji opet priznajemo ima svoje mesto i kod nas. U svakom slučaju Pantić je ovde video šansu za sebe. Ne možemo da kažemo da su Pantići bili siromašni, ali osnovni kapital im je bio praktično nula što se tiče novca. Međutim, razgovarajte sa Nenadom 10 minuta i vidjet ćete da je čovek žiška, kako kaže narod, a posebno je srećna okolnost što je našao i suprugu koja je mogla da ga prati u tome što je isplanirao još davne 2004. godine. Mogo je da ode iz Srbije kada go želi, ali nije, jer je shvatio da je teško i u ovoj zemlji nikada neće biti lako, ali u ovoj zemlji nikada neće ni biti nemoguće da čovek živi od svoga rada. Počeo je od par ovaca, sada ima jedno od najboljih stada Šumadije što se tiče Ile de Franca. Počeo je sa ovcama 2004. godine, kada je započeo, Pantić je znao gde je ovde igra u suštini, a suština igre je u ovnovima. Ovčarstvo sam krenuo da se bavim 2004. godine, tad sam imao, da kažemo, neke mešane rase koje sam koristio za prodaju na pijaci, restoranima, znači snalazili smo se kako smo znali i umeli. Od 2012. godine smo se odlučili za, da kažem, poboljšanje tih krvnih linija, odlučili se za jednu rasu, to je Ile de France, koja je tovna rasa. Kod nas, znači, ta prodaja, sad idemo da kažemo, nekih 90% se zasniva na prodaji priplodnog materijala, ali imamo uvoznih ovnova, znači uvozne krvne linije, kvalitetne krvne linije i radimo prodaju priplodnog materijala 90%. Ti nekih 10% ide za restorane i dalje, znači snalazimo se kako znamo i umemo na tržištu. Ali ste išli na priplod i za to niste žalili novac, shvatili ste da mora da uložite u genetiku da biste dobili genetiku, je li tako? Upravo tako. Šta ste kupovali, gde ste kupovali, gde sad kupujete? Ovdje ima čak ovnova koji su potomci šampiona Francuske. Jeste, upravo tako. Znači, dosta ulažemo u kvalitetna priplodna grla, odnosno ovnove koji su iz uvoza. U samom početku smo koristili, tad je prvi uvoz bio, da kažemo, zvaničan 2014. godine od Miroslava Gabrića. Tu smo uzimali kvalitetne ovnove i nastavili smo dalje da kupujemo, znači sad sve što je novo i što stiže iz uvoza, ovo šampionskih grla. I koliko ste platili tog ovna? 700 €. I niste žalili? Nisam žalio. Jaka cena? Cena je jaka, da kažemo, za naše tržište i sve to, ali se generalno isplati. Znači, vredi uložiti da bi se kasnije ostvarili svoji neki ciljevi, ostvarila kvalitetnija prodaja. Znači, to mora da bude kvalitet i na oko i jednostavno kasnije kroz prirast i ishranu i sve ostalo pokaže svoje kvalitete i svoje atribute. Jel ti, taj ovan od Gabrića je toliko ostavio uticaj ovdje na vaše stado da ste vjeruješ da tog ovna ne zakoljete? On još uvijek živi, ako je staviš. Jeste, on je, da kažemo, već pri kraju svog veka koga će da koristimo u priplodu, ali ostaće tu, da kažemo, kao neka maskota naša i neće da ga prodajemo dok bude živ. Znači, imaće tu čast da završi svoj život onako korektno kako treba. Toliko se dobro pokazuje. Jeste. On nam je napravio ime i podigao farmu, od njega je sve krenulo, da kažemo. Idemo dalje sad na nove, ali ne zaboravljamo ni stare. Sljedeća ključna stvar da biste bili uspešni u ovčarstvu je ishrana. Ile de France ponekad bije glas da je rasa koja probira, ali zapravo iskustva su drugačija. Ove ovce se hrane silažom, senažom od lucerke, senom, manjim delom koncentratom, ali čak i kukuruzovinom. Ovca može dobro da koristi celulozu iz kukuruzovine, naravno deo ostaje nestvaren u vidu lignina, ali opet korišćenje kukuruzovine, doduše na malo specifičan način, sa solju i toplom vodom, ima smisla. Znači, radimo raznovrsnu ishranu, znači u kompletu gledamo da ta ishrana bude, ajde da kažemo, i po njihovim nutritivnim vrednostima raspoređena, ali da bude i što se tiče našeg džepa raspoređena. Znači, ako mi sve njima damo, znači nas nema tu nigde, jer hrana jednostavno, ajde da kažemo, jeftina je, ali za nas poljoprivrednike je skupa zbog toga što dosta ima ulaganja u nafte, u đubriva, da sad ne ulazimo u to, ali, na primjer, mi koristimo lucerku, koristimo silažu, koristimo senažu, koristimo čičoku, koja je biljka isto veoma atraktivna i znači nije skupa za proizvodnju. Koristimo i kukuruzovinu. Ajde da kažemo, to je neki nus proizvod poljoprivrede
koji se zaorava. Kako im dajete? Obično svi misle da je to malo svilena ovca za iskrenu, da ona neće veliku kukuruzovinu. Generalno, Ile de France jede sve. Znači, to se malo posoli i ona voli promenu. Ile de France voli promenu. Znači, isto kao što sve ostale ovce koriste, znači, raznovrsnu hranu, ona voli da jede i lucerku, i silažu, i senažu. I voli da meša, jel te? Naravno. Ali kako tehnički date tu? Ona je malo oštra, kukuruzovina. Je li je smekšate ili je potopite? Jeste, malo je, posolimo je sa vodom i sa solju i ona malo tu, ipak ona ne obožava da jede. Ali kada se to posoli, kad se malo ovlaži, to funkcioniše. Nama je, da kažemo, u nekoj bliskoj budućnosti imamo neke planove, zbog toga smo i pravili ovaj ovčarnik sa prohodnim hodnikom, da bi mogli da napravimo taj neki obrok, da kažemo, koji će biti po volji ovcama, zadovoljaće proteinsku vrednost, nama će da bude po volji što se tiče novčano. Planiramo da ubacimo miks prikolicu gde će možda da pravimo neke obroke gde mogu da se ubacuju i koncentrati lucerke, i silaža, i sinaža, i kukuruzovina, znači gde će biti, ajde da kažemo, 3 u 1. Interesantna stvar, ipak vi ovce su vrlo često, pogotovo plotkinje, na paši, jel te? Vi imate ovde veliki ispust, čisto da objasnimo to ljudima. Sad ih ne puštate zbog toga što je u toku jagnjenje, ali to je isto veoma važno, da oni imaju prirodnu svetlost i ispust zbog priploda. Upravo tako. Znači imamo trenutno zagrađeno negde oko 7 hektara zagrađene ispaše, plus toga imamo neograničenu ispašu što se tiče ovako slobodnog, ajde da kažemo, čuvanja po livadama i to. Dosta ljudi kod nas odlazi iz sela, velike površine se pojavljaju za ispašu, mi to gledamo da iskoristimo za sebe, za naše ovce, da smanjimo utrošak hrane, da smanjimo utrošak proizvodnje, gde bi mogli nekako da se borimo na tržište, da budemo kompetentni sa ostalim. Sljedeći faktor uspeha je naravno objekat. Kao što vidite, od drveta je jedini deo koji je od betona, to je centralni hodnik, gdje je predviđeno da može da prođe miks prikolica. Daska je istovremeno i izolator i omogućava da objekat diše, da se prirodno smanji količina amonijaka u objektu, ali istovremeno poliuretan koji je korišćen između dasaka, ne samo da zapuši rupe i da ovako izoluje delom te otvore, nego i da utegne daske, jer se on širi kao i ceo objekat. Pa razmišljam sam da napravim neki idealni ambijent za ovcu, da kažemo što više prirodni, a da može finansijski da se izborimo. Znači, nemamo mi neka finansijska sredstva velika da bi to moglo sve da bude od betona izidano, to iziskuje mnogo veći finansij. Ovo je nešto, da kažemo, najpribližnije prirodnom staništu, da kažemo, ovca, drvo. Ovaj donji deo, to smo radili, mazali smo tečnim bitulitom koji zadržava, znači, prodor vode. Građa je kompletno od crnog bora koji je pun sa smolom. Zaštitili smo to više puta da ne bi došao prodor vode i truljene. Što se tiče betonaže, to smo uradili samo, beton je urađen sa ovaj hranidbeni hodnik, a gde su ovce, to je nabijena zemlja, gde ona upija mokraću i ovce su na suvom, znači nemaju probleme sa papcima, nemaju probleme da se isprljaju, da budu prljave, vime i sve ostalo što posle zvuka. A kako čistite posle tu? Traktorom izguravate? Traktorom, da. Svaki boks, odnosno svaka krvna linija koja ovde postoji u ovčarniku ima, znači, svoj ispust. Jedan deo je za ispust, jedan kad se otvore obe vrata, to je za čišćenje. Ja sam napravio od rakovice, pošto koristimo mašine koji su, ajde da kažemo, približno mojih godina, 40 godina, rakovicu i IMT Fergusona 5 i 9, ja sam napravio na rakovici, znači kao neki prednji tovarivač koji koristim za izđubravanje ovčarnika i koristim za utovar rolo bala, prevoz sena i tome slično. To je urađeno namerno zbog toga što ovca pri svojoj ishrani konzumiranju hrane uvek ima hranu u usta. Ako je pojelica odmah pored, ona se okrene i jednostavno napuni pojelicu hranom i to su u toku dana, znači moralo bi da se čisti. Ovako smo nasuprot pojelice, skroz na drugoj strani, na drugom zidu, postavi pojelice, dok ovca ode tamo, ona sa žvaće pojede i uvek je pojelica čista. Tu smo olakšali dosta posla, znači gledamo što više, da kažemo, ajde sa mehanizacijom da odradimo, da bi bilo prosperitet. Sjajno, i to je dobro pokazalo, to ćete raditi u cijelom objektu, jel? Jeste, ovo smo uradili samo 2-3 pojelice, čisto da vidimo kako to funkcioniše, to funkcioniše na plovku, znači automatski, nemamo, znači jednostavno radimo, ajde da kažemo, čisto neku provjeru da je to sve u redu, to je sad još na nekoj probi, ali funkcioniše sve lepo, naručili smo za ostatak objekta da to odradimo sve kompletu. Sam objekat kao objekat, drvo, neko bi rekao da možda bude hladno, ali vidimo ste ga vi dosta dobro izolovali, ušuškali, šta ste sve radili da bi on bio ovako kompaktan i topo, odnosno hladan kad treba? Što se tiče objekta, znači razmišljali smo i u toku letnjeg perioda na provetravanju. Znači sa bočnih strana se nalaze neki 70 cm pri vrhu gore cerade koji se u letnjem periodu srolaju.
i tako da je veliko provetravanje u objektu, znači nema amonijaka, nema ništa, jednostavno ne osjeća se da ste u ovčarniku. Što se tiče zimskog perioda, kad temperatura padaju iz nule, koristimo, znači spustimo cerade dole, daske smo kompletno zadihtovali purpenom, koja, ajde kažemo da negdje islepila te daske i zapušila te, znači nema promije, nema ničega. Ali na kraju, šta je ključno za uspeh? Kako da ni iz čega od 2004. godine do danas napravite nešto ovako, zašto mora da se ipak oda priznanje? Pantić je neverovatan čovek. On pored farme ovaca radi zemlju i pored toga radi i posao u jednoj firmi koja se bavi reciklažom i to kao poslovođa, odgovoran posao i sve to stiže. Ali opet, naravno, da ne bi mogao da nema osnovnog stuba kada dođe do poljoprivrednog gazdinstva, a to je porodica i pre svega supruga. Razmišljam, ali ja sam se odlučio, u stvari ja sam imao veliku podršku porodice za sebe, imam svoju suprugu, imam ćerku i sina koji se bave sa mnom tim poslom i uz mene su. Mi smo razmišljali o tome da li da odemo da napustimo zemlju, da, ajde kažem, da odemo na neki lakši život, međutim odlučili smo da stanemo ovdje da se borimo, što je glavna poenta cijele priče. Krenuli smo bukvalno od ničega, znači vas da su tu stvari trebale za neki početak i bilo teško. Činjenici dan danas je teško, ne cvetaju ruže u ovčarstvu, ali je bitna borba. Znači, bitna je odluka da ostanemo ovdje, najlakše da se čovjek preda, ali je bitna borba, bitan je cilj koji imamo svi zajedno zacrtan i u koju imamo apsolutnu podršku i supruge i dece i planiramo da radimo i proširenje i sutradan da moji potomci i deca nastave time da se bave. Glavna stvar u svemu što smo mi vidjeli da, ajde kažemo, od toga generalno može da se živi ovdje u Srbiji. Znači, živi. Ne može da se zamišljaju kule i gradovi, ali može da se živi, može da se opstane. Jednostavno, svoji smo na svome. Da kažemo sad, koristimo sve mogućnosti koje pruže i ovčarstvo. Čak smo pokušali da radimo, bili smo u nedostatku s vodom, pa smo morali da odustanemo zbog proizvodnje glistenjaka, ali smo čak koristili, ajde da kažemo, taj ovči stajnjak, to je neki nus proizvod koji koristimo u njivama. Đubrimo njive, nikad se on ne baca, ali smo ga unovčavali bolje. Radili smo proizvodnju glistenjaka koja je išla za voćarstvo, u arilju za maline, ljudi su koristili zasade dunja i ta je prodaja, da kažemo, išla dobro. Međutim, imamo problem malo s vodom koji imamo sad obećanja od opštine Batočina da će biti tokom sljedeće godine rešeno, gde to obavezno vraćamo u proizvodnju i gledamo da iskoristimo sve moguće što je moguće. Znači, može da se zaradi od ovog posla, može da se zaradi od ovaca u Srbiji? Može da se živi. Sad ne može da se očekuje, ajde da kažemo, neke velike mogućnosti, kule i gradovi i sve ostalo, ali može da se živi. Ko odluči da ostane? Znači, uvijek ima načina, samo treba da se nađe način, treba da se nađe razlog za odustajanje. Znači, mi smo u tome i... Od koliko ovaca vi mislite da može jedna četvoročlana porodica da živi normalnim životom ovako? Koliko ovaca bi trebalo da ima? Pa ja mislim da oko 200 komada, da je to 200 brava, 200 plotkinja, da bi bila neka cifra kojom bi jedno poljoprivredno gazdinstvo moglo da opstane i da živi. Za sada preko 90% jagnjadi s ove farme završi u priplodu, tako da Pantić ima u neku ruku misiju širenja ove rase po Šumadiji. Na sreću dao je normalne cene za priplodni materijal od 150 do 200 evra, u zavisnosti od toga da li je ovnić ili dviska i koji je uzrast, i tu se vidi koliko su prizemni ovi ljudi, stoje čvrsto na zemlji i rade dobro zemlju. I to je prava poruka. Pantić i svi zajedno kao porodice su tako u jednu ruku obični, normalni ljudi, ali u drugu ruku tako dragoceni, prirodno inteligentni, vredni, porodični i šta god da se dogodi spremni na rad i na borbu, a to je jedini način da se uspe. Poštovani gledalci, ne zaboravite da uskoro odgovaramo na konačno pitanja poljoprivrednika kako mogu da naplate svoje štete od divljači, pogotovo od divljih svinja. Imamo čoveka iz ministarstva koji to objašnjava. Vidjet ćemo šta je objašnjenje ministarstva, ali i neke drugačije svinje i neke drugačije snimke. Naravno, malo kasnije, posle jednog kratkog bloka reklama. Poštovani gledalci, evo pred sam kraj emisije imamo i odgovore na pitanja koje smo postavili pre par emisija vezano za divljač i za divlje svinje i za štete. Ali pre toga da pogledamo fotografije i snimke koje ste nam vi poslali u Facebook grupama Dobra i bolja zemlja. Možemo da kažemo da su fotografije i snimci koje su